prema seksu je relativan. Kratkoročno ne, dugoročno možda. U vođenju ljubavi okrenuo sam čurak naopako. Prešao sam sa dela na reč. Tek kad sam zatražio challenge, žena mi je priznala da me vara sa linijskim studijom. Nemamo još. Izgleda da sam mojoj devojci položio kamen temeljac. Završetak radova se predviđa za 9 meseci. Tek kad je videla moj novčanik, naprasno tu zajirali leptirići u njenom novčaniku. Ne čujem ja to dobro baš, ali da ja to zovem. Tamo sam hteo da vikne me u reka, a njoj se zaglavio reka što se nahaljenio.